Kada gledate neki sport na televiziji, čini vam se da biste i vi mogli tako. Tek kad gledate uživo, razumete zašto je neko šampion. Stoni tenis je po tom pitanju jedan od najspektakularnijih sportova za gledanje pod uslovom da uopšte vidite lopticu. Kako to uspeva igračima? Pričamo sa našim današnjim gostom. Stoni tenis je njegov svet. Posvetio mu je ceo svoj život. On je levoruki šampion i predsednik Stonoteniskog saveza Srbije, Aleksandar Karakašević. Ovaj Beograđanin je ljubav prema stonom tenisu nasledio od oca Milivoja, takođe reprezentativca. Poznato je da mu je omiljeni udarac backhand. Osvojio je 12 evropskih medalja. Aleksandar Sale Karakašević predstavljao je Srbiju i Crnu Goru, a potom Srbiju na olimpijskim igrama 2004. i 2008. godine. Bio je državni prvak u svim kategorijama. Sa litvanskim stonoteniserom Rutom Paskausijene četiri puta postao je evropski šampion u konkurenciji mešovitih parova. 2011. godine u ovoj disciplini osvojio je bronzanu medalju na evropskom prvenstvu, ali ovoga puta sa Slovencem Bojanom Tokićem. Trenutno se bori za to da bavljenje sportom ponovo postane dostupno svima i da se na taj način otvore vrata novim generacijama šampiona. Aleksandar Sale Karakašević, gost emisije Tako stoje stvari, hvala ti što si došao. Hvala na pozivu. Pošto si za stolom, da li mogu za žutim stolom da igraš stoni tenis? Pa, igrali smo mi na svemu i svačemu, nije problem. Ali zeleni i plavi su uglavnom, je li tako? Jesu. Da. Sad trenutno, nekad su bili čak i crni, oni stigini koji su bili najbolji od pravog drveta. Sad je sve to postalo marketing, tako da se to sve menja. Od čega su sad stolovi? Pa isto su od drveta, ali to su neki specijalni lakovi, specijalne boje i to ne oskače ni blizu kao nekad. Da li stoni tenis tebi bio suđen ili je to bio tvoj izbor? Šta bi rekao? Moj izbor. Zašto? Samo moj. Počeo si sa 3 godine, otec ti je stonoteniski šampion. Znači, bio si okružen lopticama i reketima, jesi imao drugu opciju? Iskren da budem, ja kad sam vidio prvi put reket, ja... Za mene više nije postojao nijedna igračka i to je živa istina i to će svi da potvrde. Ja sam za 3. rođendan recimo dobio 40 reketa. Jer jednostavno to je ta ljubav. Ja sam se pre svega zaljubio u stonoteniski reket, pa tek onda u stonoteniski. 40 onih drvenih, bez gume, bez ičega, jer su bili ozbiljni reketi. Evo sad imam dete kuće 2,5 godine, bilo koji autić, njemu je svaki isti prvih pola sata, tako i meni svaki reket. Meni je majka morala kupovati svaki dan reket u radnji, gde god prođemo. To su mi bile prve jedine batine od oca kad sam počeo plaćati što neće mi kupi reket na ulici. Jer on smatrao da to, taj reket nije dobar, ali meni to ništa nije značilo. I dakle, ti sa reketom, a kad si počeo da udaraš preko stola? Pa u kući tamo je 4-5 godina, terao sam babu i mamu, koje su antitalenti za stoni tenis, ali su morali da igraju sa mnom jer nije bio ko drugi. Na kuhinskom stolu, pretpostavljam da niste imali. Na malom nekom, još manje od kuhinskog, da bude meni visine moje. I tu ste prebacivali. Naravno. E sad, osvojio si 12 evropskih medalja, 4 zlatne. Znači, imaš fantastičnu karijeru. Zašto ljudi misle da si mogao više? Ja ne mislim da sam mogao više. Mislim, sad to nikad nećemo saznati, drugačiji trening. Ja moram da kažem da sam ja jedan od rekih samouhih stonotenisera, da ja nisam imao maltene ozbiljnog trenera do svoje 14. godine. Što je meni posebno u mešovitim dublovima i dublovima mnogo pomoglo, jer sam bio nepredvidiv igrač i nikad niko nije znao gde je lopta. To ja stalno pričam. Kad sam došao na prve pripreme za reprezentacije s 13 godina, meni kad su rekli da radim neku vežbu za stolom, ja nisam znao uopšte šta to znači. Tako da sam trčao više krugove oko sale nego što sam igrao. Ja sam stalno grešio. Međutim, kad počne partija, onda bude 21-5, 21-3 za mene, što je opet bila moja prednost. Naravno, treba mi je taj neki rad. Moglo mi više, ali moram da budem, svi moramo da budemo realni. Grujić i ja smo se rodili u pogrešno vreme. Najvažniji naših 5-6 godina smo poveli pod sankcijama gde nismo nastupali ni jedan ekipni meč. To je najvažnije za nekog mladog igrača se dokaže, jer kroz ekipne mečeve ti napreduješ dosta i imaš dosta mečeva. Mi smo se stalno pojavljivali na turnirima samo pojedinačno, gde maltene svi su već zagrejali i osetili salu, jer u stonom tenisu je mnogo bitna sala, to ljudi ne mogu da razumeju. U stonom tenisu svaka sala drugačije odskače lopta, sporija je, brža je, drugačiji je zvuk, kao što je i loptica i reket, sve to vrlo bitno. To se sa strane ne vidi, zato ljudi misle da je stoni tenis dosta lagan sport. Zar nije dovoljno da stavim sto u garažu, samo da imam mesta pozadi da mogu da se odmaknem? Meni ne treba, ja ne umem da vratim i onako dalje od metara od stola. Malo pre sam čuo, pa kad sam ušao ovde, da nisi baš talentovan za stoni tenis. Nisam talentovan, ali nije to nešto čemu treba pričati. Sad sam malo prečuo baš. Ali imaš ovde u kući dosta talentovanih i ozbiljnih stoni tenisera. Znam. Pa nije, stoni tenis jeste... To je recimo da sam doživio u Americi kad sletim, meni je pisalo u viziji nekad kad sletim u Ameriku, piše mi professional table tennis player.
I onda svi oni policajci što lupaju pečate krenu se smeju i dobacuju jedan drugom. Dok meni ne pukne film i ne kažem, čekajte, vaš bejsbol je ozbiljan sport. Stoni tenis nije do... Pošto to oni zovu bejsbol sport i tamo svaka kuća maltene ima sto u garaži, ali to je za rekreaciju. A za profesionalni stoni tenis, evo mi u Beogradu celom nemamo salu gde imamo adekvatne uslove da bi se spremali recimo za jedno svjetsko prvenstvo. Šta su adekvatne uslove? Pa dužina ringa mora da bude bar 12 metara. Širina mora da bude 6. Da bi nekako trenirao. Jel bitna visina? Mislim, izuzetno, ne može da bude niže. Ne ide baš preko 5 metara. Dobro, ali do 4 metara, mora preko 4 metara da bude. Jer mi smo sad imali čak i pregovore da budemo sport koji će dobiti centar na košu, ni na košniku, nego na difu, što se sad gradi za ove borilačke sporte. I sve je bilo već malo nedogovoreno i onda smo shvatili da je sala 2 metra visine i nemamo šanse to da igramo. A neko je mislio šta će stono teniserima više od 2 metra? Da, izgleda. Da. A koliko treba da bude prostor veliki? Znači, to je za jedan ring. Koliko ringova treba da bude pa da kažeš da se osjeća da ima vazduha u sali? Pa trebalo bi jedno 8 stolova sa 12 puta 6, to bi bilo jedno... Imamo mi takvu salu u Subotici, pravljena je s tim što se to baš nisu čista posla, pa se ni ne znam tačno kome pripada. To je trebalo da bude nacionalni centar naš. Ali mi smo jedini grad u Evropi, glavni grad u Evropi koji nema svoj stonoteniski centar. Nadam se, pošto smo i u pregovorima, imamo neka obećanja, nadam se da ćemo doći do tog centra i početi da... Jer stvarno, svi mi koji smo postali igrači, bar u Beogradu smo postali igrači u jako malim salama i to je bilo nekada, to više ne može tako. Jer ja u mojoj sali kad udarim lopticu, on ide 6 puta brže nego kad udarim, recimo kad dođem na prvenstvo sveta i stave me na neki centralni sto. To je loptica duplo sporija, duplo se slabije čuje reket. To mnogo znači za taj profesionalista, te nijanse odlučuju u stvari uvek. Koliko otprilike loptica manje od sekunde leti sa strane na stranu? Joj, to stvarno ne znam. Ja te podatke, ja ne znam čak ni koliko je visok sto. Da. Iskreno. Da, ali reci mi, ti si, tvoj život je 100 od 100, stoni tenis, ako tako mogu da kažem. Misli, ti sebe dao 100 od 100 stonom tenisu i, ili si igrao stoni tenis levom rukom? Pa nisam dao 100 od 100, naravno da nisam dao. Jako, ti koji su dali 100 od 100, ti su to i dokazali. Počeo od Ovčarova, od Zorana Primorca, pre toga Sejva. Oni su bili 100% u tom sportu, nenormalna veza s tome, oni bi uspeli u drugom sportu, kao što ja mislim da bi Đoković uspeo da je fudbal igrao, da bi igrao isto tako, jer on čovjek tak profesionalac i svaka njima čast na tome. Ja nisam taj tip, ja to ne bi mogao da izdržim, to je sigurno. Ali opet s druge strane, ja imam tu neku, bar kroz stoni tenis se to vidi, da drugačije igram od ostalih, što je meni vrlo bitno. Tako da ne možeš sve da imaš. Da demantuju te ovih 12 medalja pomalo, ali da li to što si igrao levom rukom, da se vratim na tu metaforu, da te to čini isto tako na neki način drugačijim od prosečnog igrača? Imaš prednosti, naravno, posebno sa recimo korejskim igračima, kineskim igračima kojima je bio slabiji backhand. Ja govorim kao levak jer sam ja igrao forehand, ja sam mogao drugačije da igram nego Evropen, ali recimo ima 5-6 igrača u Evropi koji obožavaju da igraju s levorukim igračima, onda si u problemu. Tako da sve zavisi od igrača do igrača. Recimo, Krišan i ja, to su bili uvek mečevi, pošto smo igrali sličan stil, to je bilo 20-20, a on je recimo obožavao da igra s levacima. Ja mislim da sam ja bio najteži levak uvek kad smo igrali meče. Pa dobro, ti onda ta tvoja svojeglavost zapravo bila najjača karakteristika u odnosu na protivnike? Pa jeste, zato što sam ja igrač koji nije igrao taktički. To je moj... Po meni je to moj problem najveći, što ja nisam naučio. Čapa se spremaju. Da, ja ne znam. Mene kako lopta povuče, ja tako igram. E, to je ceo život tako. E, tu sad imam pitanje. Da ti je u san došao Sveti Petar i rekao 4 godine, spartanska sportska disciplina, hrana bez glutena, zdrav život bez da uđeš u mesto gde se puši ili pije, ne smiješ da popiješ ništa gazirano i ja ti garantujem polufinale olimpijskih igara, a dalje na tebi. Da li bi prihvatio? Da. Sada da. A tada ne znam da li prihvatio. Tada ne znam. Tada ne znam. Sada bi sigurno prihvatio. 4 godine kad još uvijek aktivno igraš, misliš da bi... Da, 100%. Da bi, a zašto ne bi prihvatio recimo sa 19? Pa ne znam, ja... Lako sam dosta igrao. I dan danas ja igram dosta lagan, zato ja mogu da igram 42 godine. Ne mogu svi da igraju 42 godine. Ja sam jedan od retkih igrača levoruki koji ima jako dobar backhand. I onda se mnogo manje krećem od ostalih igrača. Imam tu percepciju i predviđanje gde će loptica, tako da me i to spašao. Da nemam ovih tableta, ne bi verovatno igrao iza bolove, ali zato sam ja sve nešto lakšim putem. Ali moje mišljenje lično je da je najveći moj problem što nisam toliko trenirao, zato što nisam imao ko da me nauči da treniram. Ja mislim da se to isto uči kad si mali.
da mora neko ti usadi to. A sa koliko? Ti si sa 3 godine uzeo rekit u ruke. Sa koliko bi neko trebao da počne trenira pa da se nada nekom značajnom uspehu u stolnom tenisu? Pa ja uvek polazim od sebe i smatram da, recimo, kad kreneš u prvi razred osnovne škole, da je to sasvim dovoljno da bi mogo da ispratiš te neke sad azijate. I... Šta znači, da naučiš da prebacuješ ili da počneš ozbiljno da treniraš? Pa svaki dan da treniraš po 2 sata, recimo. To je dosta ozbiljno, da? Jest. Pa ali ima uslova za to? Sad si predsednik Stolnog teniskog saveza. Dakle, maksimalno se borim. Šta treba da se uradi, recimo, da bi Srbija došla u situaciju koja je bila tamo negde do 90. otprilike, kada je imala sjajne uspehe, ne Srbija, Jugoslavija, u stolnom tenisu? Da me puste na 3 godine, da se niko ne meša i da probam da napravim 2 centra, jedan ženski, jedan muški centar i da dovedem vrhunske trenere, jer bez toga ništa ne vredi. A naravno, mnogo toga zavisi i od dece same, koja... Jako je težak stolni tenis, ljudi to ne mogu da razumiju. Stolni tenis, trenutno što gledamo sad ovaj svetski vrh. Vidi, ja te razumijem. Šest, sedam sati dnevno minimum je trening za jednog profesionalnog stolnog tenisera. Znači minimum, ispod toga ne može. I sad, ko je spreman da sve to odreskira, financije nisu toliko velike. Ti možda zaradiš u stolnom tenisu, ukoliko uđeš među 100 na svetu, da zaradiš ozbiljan novac sad trenutno. Ko nije to spreman, možemo mi svi da napravimo šta god hoćemo, ne vredi. A šta je bila tajna uspeha do 90. Znači, šta je bilo različito u odnosu na danas? To morate dovesti mog oca jednom da bude gost, da vam moram ispričati njihov jedan kondicioni trening. Jer njihovi treninzi i kondicioni su trajali po 3-3,5 sata svaki dan kad su bili na pripremama i to se treniralo bukvalno po ceo dan. I to su za mene bile životinje i zato ja njega ceo život iniriram kao sportista, jer on kroz sebe gleda mene, a on je trenirao po 10 sati dnevno, a ja sam opet s druge strane trenirao mnogo manje, a napravili smo malo te neisto. Ili istina ti ne priznaje uspehe u dublu? Samo u singlu? Pa kako kad? Ali u singlu, priznao ne priznao, imam bolji rezultat od svih njihovih što su trenutno u Srbiji, što su igrali do sada. Znači, ja sam jedini osvajač medalje posle 74. iz Srbije. U singlu. Tako da, to je bio i moj neki cilj. Znači, za to sam se maksimalno borio, jer nisam mogao s njima da se nosim ni sa ocem, ni sa Kalinićem, ni sa Lupulevskom, vicešampioni olimpijski prvaci sveta u dublovima. Kažem, Boba i ja malo i nesretno smo izgubili te olimpijske igre 2004. Bili smo jako blizu da igramo finale olimpijskih igara, nismo uspeli. I mnogo propuštenih šansi imamo, iako smo bili po meni sigurno među 3 najbolja dubla sveta. Nije nam se to poklapalo kako treba i ostali smo na dve medalje u dublu na evropskom prvenstvu. E sad, ali stalno se vraća na te propuštene šanse, možda i neke koje nisu propuštene. Pobedio si olimpijskog šampiona Liu Guolianga u vreme kad je bio nepobediv. Kako se to... To je bilo vaše vreme između njegovih... U vreme njegovih najvećih uspeha. Dobro, pre toga je bio, godinu dana pre toga je bio olimpijski prvak i na tom svjetskom prvenstvu je osvojio 3 zlata. I u mešovitom dublu i dublu ekipnu, samo u singlu nije. Kako se to... Kako bi ti objasnio taj uspeh svoj? Najzaslužniji je moj otac, pošto je igrao taj stil sa tom gumom. Sad, da ne ulazimo baš u detalje, on je imao onu gumu sa bobicama, što zovu rekreativci soft. A ja sam jako puno trenirao u to vreme s tatom, baš na soft. Iako sam dobro igrao na soft i dan danas igram baš zbog toga što mi je otac pomagao dosta. Tako da i to... Ali, mislim, godinu dana, 2 godine pre toga, znači već sa 20 godina Kinezi su me se jako bojali. I do skoro su me se jako bojali i izjave kineskih trenera, tih glavnih je uvijek bilo i za svetsko prvenstvo koje je trebalo se održati u Beogradu je bilo Karakašević, samo njega nekako da smirimo i sve će biti u redu. Ja kažem, drugačiji stil igram i ne znam ni ja ponekad da ću udariti loptu, tako da ni oni ne znam. Dobro, kako bi sad uporedio taj uspeh? Šta to znači? Kao da pobediš u fudbalu u Brazilu ili šta? Ili čak i više od toga? To je kao da pobediš na jednom svjetskom prvenstvu Brazil, Argentinu i Nemačku. Da, ali već u sljedećem, već nisi izdržao taj pritisak u sljedećem meču. Pa dobro, posle toga je došao Kinez. Eto, tu sam recimo, tu su moje velike greške, ali recimo u to vreme da sam imao YouTube, da sam imao prilike da pogledam kako igra HMM, koji je isto Kinez, koji igra tada za Španiju, 100% imao više šanse. Meni recimo niko u tom trenutku nije rekao, pazi, on servira samo duge serve. Lupam, tak, to je taktika bila. Ja to nisam znao. On je jedan iskusan Kinez koji igra za kinesku reputaciju, za španski pasoš. Ja njega pre tog turnira nikad nisam video. Ja samo da sam se malo bolje spremio, to je bila moja šansa da uđem u polufinale prvenstva sveta pojedinačno. Velika šansa. Ali to ne možeš, pretpostavljam da to ne možeš sve sam. Znači, kakav bi ti tim bio potreban ili nekom budućem single igraču da bi ostvarivao svetski uspeh? Koga bi ste trebao da imao? Pa moraš da imaš, sad trenutno moraš da imaš i psihologa, moraš da imaš i kondicionog trenera. Zajedno trenutno, ne znam, to ne moraš.
možeš pa sam. Kažu da možeš. Moraš da imaš trenera stonoteniskog u koga imaš poverenje. Znači, to je najvažnije. Ako ti ne veruješ treneru, možeš da ide i imaš, ako taj čovjek koji je s tobom, ti nemaš poverenje, ne vredi ti ništa. Ali žalio si se na bol u leđima i žalio si se da često da na takmičenjima nemaš da koristiš tuđe masere. Moraš da imaš svog masera? Naravno da moraš. Bez toga, pa mislim, sad trenutno koliko je to sve, koliko se to jako igra. Evo, recimo, jedno evropsko prvenstvo do skoro je bilo, odigraš 15 mečeva ekipnih u 3 dana. I onda posle toga počinje pojedinačni deo gde mi, igrači koji igramo sve tri discipline, mix, dubli, singli, igramo 6 partija dnevno. I sad tako igraš 3 dana i onda tek četvrti dan se boriš za medalju. Znači ti si odigrao 18, odigrao si 33 partije za 5 dana. Dobro, ali ja kao rekreativac, ako odigram 5-6 partije za 2 sata, ja kažem, a dobro, može to da se igra, mislim. Može onda igra 6 ako mogu ja koji ne treniram. Kakva je razlika? Šta bi rekao? Zbog čega je tih tvojih 6 partija tako iscrpljujuće u odnosu na, recimo, nas koji mislimo da to može tako lako? Sama brzina i udarac loptice, znači ti poen kad se otvori, znači posle prve lopte, posle servisa, svaka lopta je maltene i sve snage. Sad trenutno Koreanci, Kinezi, oni igraju svaku loptu maksimalno. To je sve zategnuto, to celo telo radi non stop, posebno još ta azijski deo gde se igra sve iz tela. Oni ljudi, oni su ko se pa... U čemu je njihova suštinska prednost? Je li to u sistemu koji imaju i koji izbacuje sigurno, toliki broj sigurno. Ljudi ili nešto drugo? A Kineza je prednost što ih ima 60 miliona registrovanih igrača. I nije teško naći 5 od 60 miliona. Kod nas od se na prvenstvu Srbije senjorskom pojavi 30 igrača i treba da nađeš 5. Kad govoriš znači o renesansi srpskog stonog tenisa, to znači da bi dovodio možda i neke trenere odatle koji bi radili. Ja sam u pregovoru sa dva kineska trenera, muškim i ženskim, da dođu da rade s obe selekcije. I koliko treba vremena da se izgradi jedan stonog teniser od kako počne da trenira dok ne kažem, koliko bi trebao taj ciklus dok se ne dobije neki ozbiljan rezultat? Šta bi rekao? Pa minimum 12 godina. 3 olimpijske nešto. Koliko kreneš sa 7, negde sa 9. To su 4 zapravo, ako gledamo da je počelo u olimpijskoj godini. Znači 4 olimpijska, 3 puta po 4 godine, tako. Da kažem, ali 4 olimpijske. Znači ako kreneš sa 7 godina, ti sa recimo 15 godina se već vidi da li bi ti tu mogao da pratiš taj isto. Sa 19 bi već 20 trebao da si na olimpijskim igrama. A koliki broj bi trebao tih pa da kažeš oni kreću od 60 miliona da dođu do 5, koliko Srbija treba da ima igrača, makar rekreativaca, da bi stigla do svojih 5? A mi imamo rekreativaca, to je problem, mi nemamo profesionalaca. Rekreativac uvijek bude po 300-400 na svakom turniru kad se organizuje, to nije problem. I ljudi vole to da igraju, ali profesionalaca imamo jako malo. Mi imamo devojčici sada sjajne, 3-4 koje zbog toga i se i borim da napravim taj centar u Novom Sadu i da ih okupim sve na mestu, jer ja mislim da od njih za 4 godine, znači ne na ovim olimpijskim, ali na sledećim, možemo da očekujemo jako veliki rezultat. Misliš da se umešaju u borbu za medalje ili šta je to previše? Čak i to. Nije, po meni nije. Koliko mora se vežba, koliko je bitan talenat? Spominjao si 6 sati vežbanja, ali to verovatno mora i na nekakav talenat da se nasadi. Može li da se nadomesti nedostatak talenta u upornim vežbanjima? Naravno da može. Naravno da može. Imamo primjera koliko hoćete. Recimo jedan Save koji nije bio neki strašan talenat, on je sve radom napravio i bio brojan na svetu, prvak Evrope, drugi na svetu pojedinačno. Jedan od 3-4 najboljih igrača Evrope svih vremena. Ali taj trening, to... Koliko ti treba, kad kažu talenat? Po meni je talenat i on, kad imaš talenat da možda puno treniraš, to je isto neka vrsta talenta. Nije talenat samo ruka, ja imam ruku. Ali recimo ima neki čovjek koji može trenirati 10 dnevno, ja ne mogu. I to je isto neka vrsta talenta. Tako da sve to kad ukomponuješ. Ali po meni je najvažnije da taj neki igrač koji želi da bude, da on to želi pre svega, a ne mi više od njega. A mi imamo taj problem u Srbiji što mi mnogo više želimo i mi vidimo da on može, ali on baš nešto malo štuca. O kome govoriš? Pa imali smo, recimo, imamo, pa i o sebi, ali dobro, ja sam ipak uvatio onu zadnju generaciju i sa Primorcem sam igrao i s Lupuleskom, tako da sam ja i vidio kako to izgleda i znam šta znači pravi trening i imao sam takih treninga. A recimo Pete i Jeftović koji sad već imaju 30 godina, oni su po meni mogli da budu čak i bolji od mene igrujući. Onda opet imamo te devojčice, 5-6 generacije koje su bile u juniorskim danima super i nestane. Neki su bili gošće ovde, tako da smo pričali o tome. Reci mi, je li tu novac presudan? Ima li među tim rekreativcima nekih koji bi mogli da budu sponzori? Da li je potrebno da neki bogatiji ljudi vole stoni tenis pa da stonom tenisu krene? Pa, iskreno da bude, mislim, evo, ja se mogu to da kažem, to i piše. Naš budžet na Teniskog savjeza Srbije je 13 miliona dinara
za godinu dana, znači za sve selekcije, svih šest, kadetska, juniorska, seniorska, žene i muškarci, za savez, za putova, za sve. Znači to je nekih 100.000 eura. Češki savez, pošto igram u Češkoj ligu šampiona, ima 1.800.000 eura, znači 18 puta više. Oni dobiju za jednu godinu kom i za 18. Ja ne mogu da ispratim, mislim, ni jedan trend, ne mogu da ispratim ništa. Mislim, ja uspevam da nalazim sponzore i mislim, tek sam počeo i mislim da će to biti dobro i da ćemo mi napraviti taj savez kako treba. Ali s druge strane, nama treba mnogo više nego što mi dobijamo trenutno. Što je znači poziv sponzorima, pogotovo onim koji vole da igraju stoni tenis, da razmisle malo, ćeš pustiti neku partiju nekom ako, ako će da pomogu. Treba. Na nuli će izgubiti. Reci mi ovako, Aca je postavio dva pitanja, jedan si bio otec. Je to istina? A nisam bio otet, ali smo bili blizu da nas otmo. U Brazilu smo Grujić i ja osvojili ekipno i dubl. I posle, baš posle skinja sankcije i prvi put posle 4 godine svirala himna Hej Sloveniji. Naša zastava, izašli smo u svim novinama brazilskim. Međutim, uveče neki poziv je stigao. Ja mislio da nas neko kao ajde. Mislio sam prvo ovaj naš da je bio naš vođa puta. Da ste šali? Da, i Kinđanin rekao, šali se, nije. Međutim, s recepcije nas zovu, ispraznili ceo hotel. Neki ljudi iz Bosne, ne znam, sin im je bio, da li je bio zarobljen u Bosni, pa su hteli da nas menjaju. Pa su nas tako transport ekspedovali na avion, u auto nas pakovali i 3 dana smo sedeli na aerodromu, pošto smo tamo najbezbedniji u toj nekoj bescarinskoj zoni, tako smo se vratili kući. Znači bi su praktično u free shopu? Pa bukvalno, 3 dana. Da. I druga stvar, da li stvarno sina penješ na 100 već sada da igra stoni tenis? Ja moram da priznam da sam sretan što je malo ostavio reket, jer prvih 1,5 godina nije ispuštao reket iz ruke, a sad je prešao na utiče, tako da se nadam da će... Ne vičeš na njega na ulici kad ti traži reket? Ne, ja bih volio da on uzme, da uzme veliki reket teniski, to bi mi nekako više odgovarao, da rađem pravog trenera i... Da, i da završim samo sa posljednjim pitanjem, kada te pitaju iz kog si grada, šta kažeš? Iz Zemuna, naravno. To sam morao da čujem. Dobro. Šta najviše voliš u Zemunu? Dunav. I ljude. Pa ne može Zemun da se poredi s Beogradom. Zemun to je jedno veliko selo, a Beograd je grad. Mi smo tu navikli, mi se tu svi znamo. Sam mislio da je Zemun opština beogradska. To je sad trenutno, ko zna, polako. Aleksandre, hvala ti. Sale Karakašević bio je gost emisije Tako stoje stvari. Samo, pardon, još jednu stvar nisam rekao. Krajem aprila je prvenstvo, ekipno svetsko prvenstvo na kojem učestvuje naša reprezentacija, ili tako? Jeste. I tamo učestvujemo na našu nesreću u drugim grupama, pošto smo i tu ispali svih prvih grupa. Nadam se da već sledeće svetsko prvenstvo ćemo se boriti za medalju. Sale, hvala ti što si bio gost. Hvala vam.